Gdje ste bili jučer? Gdje ste bili jučer? Gdje ste bili jučer? Čekao sam da dođete na posao. Čekao sam da dođete na posao. Čekao sam da dođete na posao. Oprostite, bio je rođendan moje žene i izašli smo na ručak u gradu. Oprostite, bio je rođendan moje žene i izašli smo na ručak u gradu. Zašto mi nisi nazvao? Zašto mi nisi nazvao? Zašto mi nisi nazvao? Planirao sam nazvati, ali telefon sam greškom ostavio kod kuće. Planirao sam nazvati, ali telefon sam greškom ostavio kod kuće. Trebali ste napraviti plan za poziv. Sada ćete izgubiti dan plaće. Trebali ste napraviti plan za poziv. Sada ćete izgubiti dan plaće. Znam, morat ću raditi dodatni dan ovog mjeseca. Znam, morat ću raditi dodatni dan ovog mjeseca. U budućnosti mi samo nazovite kako bih mogao dogovoriti druge. U budućnosti mi samo nazovite kako bih mogao dogovoriti druge. Ok, učeniče, oprostite zbog toga. Ok, učeniče, oprostite zbog toga. Ok, učeniče, oprostite zbog toga. Gdje ste bili jučer? Gdje ste bili jučer? Gdje ste bili jučer? Čekao sam da dođete na posao. Čekao sam da dođete na posao. Čekao sam da dođete na posao. Oprostite, bio je rođendan moje žene i izašli smo na ručak u gradu. Oprostite, bio je rođendan moje žene i izašli smo na ručak u gradu. Zašto mi nisi nazvao? Zašto mi nisi nazvao? Zašto mi nisi nazvao? Planirao sam nazvati, ali telefon sam greškom ostavio kod kuće. Planirao sam nazvati, ali telefon sam greškom ostavio kod kuće. Trebali ste napraviti plan za poziv. Sada ćete izgubiti dan plaće. Trebali ste napraviti plan za poziv. Sada ćete izgubiti dan plaće. Znam, morat ću raditi dodatni dan ovog mjeseca.
Знам, морачу радити додатни дан овог месеца. У будучности ми само назовите како бих могал договорити друге. У будучности ми само назовите како бих могал договорити друге. Океј, учениче, опростите због тога. Океј, учениче, опростите због тога. Океј, учениче, опростите због тога.